Reci mi kako se zoveš, koji si razred? Ano, imam 6. razred. A da li ti je ovo bilo prvo penjanje? Jasno. Aha. Hoćeš, je li bilo strašno? Malo. Da li bi došao opet na taj trening? Hvala ti. Koji si razred? Maša Petković, 5B. Da li si do sada se penjao na veštačku stenu? Ne, ono je prvi put i bilo pomalo strašno. A je li bilo strašno? Pomalo. A da li ćeš doći opet na treningu? Da. Hoćeš? Da! Reci mi kako se zoveš, koji si razred? Marijan, Kutin, Petja. Da li si se ranije penjao na veštačku stenu? Jesi. Jesi? Jesi. Aha, jel se dopada? Jesi. A da li je malo strašno od ozgo? Pa malo. Je li ti poznat neki planinar, veliki planinar? Ne. Marijane, ti si bio na pešačenjima u prirodi. Je li ti lepo to? Ne. Želimo da se učlaniš u planinarski klub Spartak. Hvala na razgovor. Máskor is más tanna. Nem, ez az első. Hogy érezted magad? Nagyon tetszett. Féltél? Hát egy kicsit igen. Eljössz legközelebb is mászni? Persze. Köszönöm. Réci mi, kakus az olyos kói szerezed? Karla, ben fejt ide. Da li se do sada penjao na veštačku stenu? Ja sam jednom pre 3 godine. Reci mi, je li strašno? Kako je pogledati od ozgo? Nije strašno. Nije. Jesi bio nekad na pešačenjima sa planinarima? Jesam 2 puta. I kako je to izgledalo? Pa dobro je bilo. Možda ćeš da se učlaniš u planinarski klub? Da, da. A da li znaš za nekog planinara poznatog? Znam Iso Planić. Hvala ti na ovom razgovoru. Reci nam kako se zoveš, koji si razred? Luka Zelac i 5. deset. Luka, penjaš se na veštačku stenu. Da li si nekad ranije bio na veštačku stenu? Ne, on je bio klupac. Dok li si stigao? Stigao sam na prilike plavo gore. Jesi se uplašio? Jesi se malo uplašio? Malo. Malo. Da li si bio nekad sa pešačenjima, sa planinskim klubom? I kako to izgledalo? Hoćeš jednog dana se učlaniš u planinarski klub? Ne. Hvala ti na ovom razgovoru. Govorimo sa Dejanom, koji je penjač u planinarskom klubu Spartak. Dejane, reci nam, koliko dugo si član planinarskog kluba? Ja sam član kluba godinu dana, mada dolazim
neko 4 godine i gledam kako se penje. Da li imate sina u klubu? Da, imam sina, on se tako su 4 godine već u klubu. Relativno je, u njegovoj klasi je dobar. Što je kažem? Reci nam... Trenizi su nam oko nedelje i petak, od pola 8. Rekreativno može da se pogleda, da se pruga recimo sredom i subotom od 5 sati. Reci nam kako se zoveš, koji si razred? Ja sam Helena Matić i idem u 7. razred. Malo pre sam posmatrao, bila si izuzetno uporan penjač na veštačkoj steni. Je li to bilo prvo penjanje? Da. Da li je bilo strašno? Pa ne, ali teško je. Teško je, aha. Da li si učestvovala nekada na nekim plenerskim akcijama, pešačenjima? Da, idem na pešačenje. I kako to izgledalo? Ništa, pešat ćemo dugo. Više od 10 km. Aha. Ima i noći pešači. Je li to lepo? Jeste, lepo. Reci mi, da li poznaš nekog planinara? Da, čula sam za Isu Planića. On je prisutitelj. Koji vrh je osvojio? Isu, nemoj Helena. Hvala ti na ovom razgovoru. Razgovaramo sa nastavnicom fizičkog u osnovnoj školi Jovan Mikić. Recite nam šta se danas događa ovde? Danas je Međunarodni dan fizičke aktivnosti, a sem toga danas se održava i RTS Cross. Mi smo to sve spojili u jednu lepu sportsku manifestaciju. Svi učenici od 5. do 8. razreda podeljeni su u grupe i sa svojim generacijama trče. Evo, krećemo. 7. razredi, možemo polako početi sa Crossom. Molim
Crveni krst malo samo da pomeri strunjače. Samo malo ćete morati da pomerite nazad strunjače. Deca ostala molim da budu iza drveća.